Pozdrav ekipa, dobrodošli u novi podcast na našem kanalu ATV Ride Balkans. Pričat ćemo danas o ATV avanturama, malo veoma poznatim skupovima u našem regionu i danas sa nama u gostima ATV Smederevo. Tako je. Dobrodošli momci. Bolje vas našli. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i što ste došli malo da se družimo i pričamo. Ono što prvo hoću da vas pitam, obzirom na to da ste već iskusni vozači, kako je cela ta ATV priča krenula, koji su bili vaši neki počeci, kako ste uopšte dospeli u ATV svetu, dakle, cela ta ideja? Ja sam bio na moru i probao sam kvad i onda sam se oduševio. Pričamo vrsti. Kad sam došao, šta sam radio, 2 meseca samo sam gledao oglase. I žena se iznervirala i šta je, više se posvetio tim oglasima nego me. Dok sam ja upoznao ko je dobar kvad, šta, kako, do mojim mogućnostima, kupim CF-a 550 i to je kao bila priča samo vožnja po gradu. Možda su se 30 dana, mjesec dana vozio po gradu i to je to bilo što se tiče vožnje grada. I posle samo jače, bolje i tako je to sve krenulo. Ja sam, pre nego što kupio kvad, par godina sam htio da kupim kvad, nego radio sam tada u to vreme baš mnogo, da ne kažem svakodnevno i onda nije mi to padalo na pamet. Ne znam, jednom sam bio na Kopaoniku gore, iznajmio je kvad jedno 2 sata i to mi se svidjelo onako, baš sam prikao nešto. I neki momak, drugar ja kupio CF-a novog, ono 150 i ja ga vidim i on tamo ga kupio novog i sve da provozi, ja ga zaustavim. I ja kažem, gdje si kupio, kaže neka firma u Beogradu, daj mi broj, ja ih zovem, kažu, ma kao 3 mjeseca, 4-5 se čeka, te da čekam 5 mjeseci, ako moram danas da ga kupim. Ja ovoga se nađem u Aranđelovcu, zovem čovjeka, to već popodne bilo. Zovem čovjeka, brate, rekao, za kvad, kažu on, brate, dođi sutra nešto. Doći ujutro rano, rekao, ja u 9 radim, moram da budem neko ranije. Kažu on, brate, nemoj ujutro, kaže, ja sam, on izdaje čovjek, one zvučnike, šta ja znam, i cijelu noć je u kafane. Ja ujutru, malo rekao, brate, šta radim, ja upalim kombi, par učep i u Aranđelovcu, pola 8 ja budim ujutru, on čovjek izašao, žena je u stvari otvorila. On, znači, očima ovih, gdje si je, brate, došao sad u pola 8 ujutru, znaš, ma rekao, brek, daj kvad, ja uzmem kvad, pogledam, probam malo, ja ga odmah natovarim ja na kombi, ne pitam ga koliko para, on rekao, može koliko? Može. Evo ti pare, pa evo dole kod notara, on prevedemo sve, ja već u 9 u Smederevo. I onda ja tako se vozio se tu oko moga posla, malo, i uglavnom po putu ili malo tako po nekim njivama, šta ja znam. Međutim, nisam ja tada imao vremena zbog mog posla da se vozim i zovem ja druga, čujem ja ima nekih skup, ja nisam ni znao koji skupovi, nemam pojma, ništa ne znam o tome. Znao sam drugare, znali smo se par godina, nismo se nešto družili, ali smo se znali. Djeca nam išli u vrtić zajedno. Ja ga zovem na Jastrepcu dole iznad Kruševca. Kažem, brate, preko neki skup, čuo sam da ima, ne znam ni kako to izgleda, šta ti tu skup, znam da se skupljaju ljudi, da se ne kradaju. Kaže on, to bio utorak. Ja meni već, završio posao tu sezonu i sad period mi nema šta da radim. Kaže on, sad u subotu, kao pa dođi kao u subotu ujutru, kao bude tu, ne znam, do 8 sati, 9, kaže, znaš, ništa, ako dobro vidim se. Zove on mene posle 5 minuta, kaže, dođi u petak, bre, znaš. Pa rekao, bre, dođu, ništa. Zove on opet 3. put, kaže, bre, šta je sad? Pa rekao, ništa. Dođi odmah, bre, šta? Ja rekao, utorak bio, tek u subotu. Ja rekao, brate, samo se spremim. Ja se spremim na tovni kvad, na kombi, tada nisam imao ni prikovicu, ni ništa, znaš. Kombi ga je vozio. I kacigu tako treba. Ja na to, sve, ja spakujem i samo zvonio ženu i kažem, ja rekao, kod Raška na Jastrebac, rekao, vraćam se tek u nedelju, možda i ponedjeljak. Ja sam u ponedjeljak tek vratio. I onda to krenuo, ja došao, ja sad kupio CF-a novog 1000, znaš. Ja sad mislim da sam baja, znaš, kvad, znaš, ja došao tole, vrate, kad sam vidio šta ljudi voze, kakve mašine i koliko su spremni kvadovi, kako to, znaš.
Ja gledam, ja se ono sjelo, ono je bilo sramota da se više. Još, mi se dole napili, ja kažem, Draško, ja bre driftujem, ja ovo, ja ono. Kaže, brate, dobro, kao nešto. Stavio me Draško u bagi da me provoza, kao se plašiš, ono, a stvarno se nisam plašio. Vozio mene po Jastrevcu, sad tamo, vamo, stvarno je vozio ludački, znači, ništa se ja stvarno nisam nešto da sam sad uplašio, ne. I dolazimo do nekog brda, ovako gore, i ja mislim da je to brdo samo, mislim da je Bistrijan jednom istrao i niko više, nikad niko više nije. Mi smo, ja i Aca, rekli kad budemo to istrali, više nećemo se makvati. Mada nismo više ni išli na Jastrebac, tako da ga nismo ni istrali. Ali smo, slična takva smo isteravali. I on gleda onako brdo, ja gledam njegov, to je normalno, neće ovdje gore. I on, brate, samo upitimo s onog puta gore. I mi stanemo u sred tog brda, to je bukvalno ovako, znači on stao tu i on vuku. Sveć? Da. I proba on 2-3 puta gore, ne može. I on ga sve ubaci u rikverc. I ja gledam ovako ručku, gledam dole na gasu. Znači tu stojimo, na gore i ubacio rikverc. I on ne stiska gas, nego ga udara, samo ga probno, cijeloga u rikverc. Ja onako u sekundi mi prođe, rekao, jebote, sad kad siđemo dobro na onaj put, nema samo da, ja mislim ima drog da ispada iz mene, da se raspadne, ima, razumiješ, znači šta je to, bre, znači, i on gas do opa malo zakrio i siđemo da rekao, palim ti, možeš, daj bre, izađemo nadire. I onda to tako počelo, dole na Jastrevcu i to baš imam ozbiljne uspomene što tiče tog Jastrevca dole, i onda upoznaš ovoga, upoznaš sve to super, sve, znaš, ona je odande, ona je iz Beograda, iz Pančeva, iz cijele Srbije, iz Bosne, iz Crne Gore ljudi, znaš, bilo tada 300-400 kvadova, znaš, baš bio, baš pravili ozbiljno veliki skup, znaš. I baš to je zanimljivo, ja dole 5-7 dana bio, ja se oduševio, znači, znaš, kao da sam, ne znam, ja došao, svi, koga god upoznaš, svi ti kao gledaš ono, kao da ti brat rođeni, ne znam, tako mi nekako, sve to tako djelovalo, znaš. Upozna Fiću, naša isto točka, Fićom isto tako, posle toga mi kaže, Gane, sad ti je najbolji period, kaže, sad ti početak, tako ti sakupe kvar, ne znaš koga upoznaješ ljude, sve ti to djeluje fino, idealno, ekstra, svi ko braća, svako ti pomaže, šta ti treba, brate, sve ovo, kaže, vidjet ćeš, vjerujem mi, kad budeš bolje upoznao malo te ljudi, kaže da to neće biti baš tako, znaš, ali dobro, i tako je bilo, volio bi da je ostalo na tom nivou, ali dobro, nema veze, opet, za sve ove godine upoznao sam stvarno mnogo dobrih drugova, dobrih prijatelja s kojima se i dalje družim. Mnogo sam mojih drugara i prijatelja iz pre kvadova zapostavio zbog ljudi, zbog drugara iz sveta tog ATV-a. A kažem ti, eto, baš iz svega toga je dobro što u svakom gradu Srbije, Bosne, Crne Gore, okoline regiona, što znaš nekoga, što je dobra stvar, što znaš i znaju tebe ti ljudi da sutra, ne daj Bože, kreneš negdje se pokvariš, da ti neko, znaš, da imaš nekoga da poslušaš. Mada sam i pre toga znao mnogo ljudi, kreće se takav posao, mnogo se kreće, mnogo stvarno zna ljudi i onda, eto, kažem ti, gdje god dođeš, ljudi te ispoštuju, znaš, kad isto ti ljudi dođu kod tebe u goste, znaš, da se stvarno pokažeš maksimalno, da ispoštuješ i te ljude, znaš, i onda, tako mi su počeli, pošto sam ja u Zemlju živeo, a u Smederevu radio, da upoznam Acu, tako isto, Na Jablaniku smo se upoznali. Da, na Jablaniku smo se upoznali. Trkali se ja protiv drugog. Trkali smo se tako, Isto, Koje to godine bilo? ja sam polomio diferencijal i vozili smo isto vreme. Isto vreme smo vozili, ja sam polomljenim diferencijalom, on sa Cepom 1000, ja sam Cepom 1850. Mi smo počeli smo se družimo i vozili smo tako u Smederevu, jednu zimu, ja mislim, dok sam to vozio Cefa, ja mislim 6 mjeseci, 5, 6 mjeseci. Najbolji period. Mi smo, vjerujem da je to najbolji period bio. Svaki dan smo popravljali kvadro. Mi smo, na primjer, vikendom smo vozili, a radni danom smo popravljali kvadro. Čak smo morali, na primjer, ako vozimo subotu, da u subotu večer, nedjelju ujutru još nešto čačemo popravljati, da bi mogli nedjelju da istera da vozimo nešto. I onda
problemi oko nabavke delova, ja odem kod koleta, guru cev, brate, i sedim kod njih 2 sata, neću za iskancelari kontrola, bre, ljudi, nađite mi delove, moram, razumiješ, kako da, mi nismo vozili i utorkom, i sredom, i četvrtkom, nismo, znaš, stvarno onako, moraju ljudi da paze, pogotovo ko kupi kvad, znaš, možda onako da stvarno klikne, što se tiče kvada, znaš, pogotovo neko ko je mnogo bio u obavezama, radio mnogo, čitav život, znaš, i odjednom počneš da se baviš tim, da se vozikaš, mnogo ljudi, znaš, svaki vikend te negde neko zove, tamo, vamo, radnim danima, znaš, i onda, stvarno, onako može ljudi zabatave i posao, znaš, zapostave posao, znaš, meni, na primjer, jedno vrijeme nije mi posao, mene zanima samo to. Pa, bilo u početku i meni. Kao da ti u glavi mašina, znaš, ima negdje neko izbacio, kao glava labanja, pa unutra, učenici, kvadi i šta. Da, pa to je nediktujem, da. Bukvalno da, to je to. To bukvalno, stvarno je tako, znaš, nije to uopšte, znaš, ništa uveličano, znaš, prosto je to tako, znaš. I mi smo, kažem ti, jednu zimu, cijelu zimu, sneg, kiša, kakvi bre, ništa, mi to nema veze, pljusak pada, mi vozimo, gledaju nas ljudi, jebote, šta je ovima, kod da im je neka nužda. Minus 10. I stvarno je to bilo taj početak, stvarno onako, ne znam, meni idealno. I onda su posle to počeli, ja prodao to CF-a, pa kupio Outlandera, pa prodaš Outlandera, pa kupiš Renegade, pa onda Kako ti prodao CF? Kako sam da, a CF-a sam prodao, ranije sad ovo. Vozili mi, gdje su vozili bare, ja mislim tako. Bare. I vozimo tamo neku trku bare, oni imaju neki ljudi, neku stazu tamo stvarno dobro napravili, kako se zove, i mi smo to vozili i pukne Aca je neko, pošto oni imaju, tu su stazu napravili za one, za motore, kako se zove, za krosere. I krač, oni po 20 metara tamo. I Aca je tu naletio kvadom i kako je naletio, udari, kad se vraćao dole, padao, udari prednje. Ne, dočekuje loše kvad, ja pun gaz držao, trema, sve to, i pukne diferencijal. I onda stavim vožnju. Sjebe gane diferencijal. Sjebe on prvi diferencijal. I sad mi idemo tamo, vamo, tražimo, ne možemo nađemo diferencijal, nigdje nema, kod koleta nema, mora se čekati 2-3 mjeseca. Koji 2-3 mjeseca nama i dan, sat vremena ne možemo da spavimo. Naplatit ćemo ga kod, znaš, samo da ga uzem. I mi krenuli za Šebac kod pokojnjeg ovoga Stefana. Imao neki, kako se zove, diferencijal. Ali ne znam sad da odgovara. Šaj mi ponesemo naš da vidimo. Zovemo Rumune, Moču, Bistrijana, Boga, zovemo Bosnu, zovemo Makedoniju. Nema nigde. Na Balkanu nigde nema diferencijal pred. Rekao, brate. I gledaj se. Kaže 3 mjeseca mora da čeka. A ja već hoću da prodam CF-a, evo mi je do ovdje došlo, razumiješ, nije vidim da to više nije mašina za mene. Hoće Outlander. Prevazišao sam, hoću nešto bolje, znaš, Outlander. I sad, kažem ja, da, otišli mi kod Stefana tamo, međutim nije to taj, odgovoran taj, vraćamo se mi nazad, idemo kolima, ja se ovako kažem Aci, rekao, brate, imam rješenje. A ja tužan. A on tužan, znaš, samo da... Kaže, on koje, ništa, rekao, vrate, prodam ti ja CF-a, rekao, ja ću kupim, rekao, Outlandera, ti rekao, imaš kvad sutra, rekao, odmah sad, rekao, da to vreži voziš. Kaže, može, koliko, kako, može, mi se dogovorimo i tako, vraćamo se kući, tovari, ja kažem, evo ti prikolica, tovari, rekao, i tere. Samo može. Da, ja sutra i dan ogase, ne mogu da čekam, bre, ogase nađem jedan u Sokocu, u Bosni, a jedan u Trebinju. Dođem ja do Sokoca, svidio mi se kvad onako, ja kažem, ma daj brate, odmah dogovori se, da, kako se zove, kupim ga i odmah vraćam se sutra, idem Aco se vozim. I to tako je to počelo onda posle prepravke, menjaj ovo, menjaj gume, felne, 100 čavova, nema što nismo prepravljali i pravili da bi to moglo da se vozi taj ekstrem. I to eto, tako smo to počeli, što tiče tih kvadova i eto, kažem ti druže, onda smo počeli da pravimo skupove, da pravimo prvi skup tamo u našem Smederevu, pošto smo išli svuda po skupovima, pa onda jevi ga odredi kada ideš svuda, da I pozoveš. Da pozoveš isto ljude, razumiješ, da ih ti napraviš nešto, znaš.
I onda smo to tako počeli prvu godinu napravili, nismo znali ništa oko toga, ali smo vidjeli, znaš, kako neki drugi, kako, pa smo mi malo nešto to dodali, ali to opet ispalo lepo druženje. Prve godine, ja mislim, smo imali oko 90 kvadova, i onda smo druge godine su imali, ne znam, 100 i nešto, 150, 60. Prošle godine isto malo manje od toga, pošto su nam neki drugi ušli u termin, ali dobro, opet smo mi prezadovoljni i tako, što tako to krenulo, to druženje. A sad nastavi sa tim, ali... Šta da pričam? Šalim se. Eto, to druženje je dovelo do toga da mi napravimo prvi skup u Smederevu. Kako ćemo, šta ćemo, hoćemo da ugostimo ljude, skupljaj pare, skupljaj hranu, piće, gde ćemo, šta ćemo, 2 nedelje. Za 2 nedelje moto skup u Smederevu, bajkeri nas pozvali da pravimo sa njima to. Može. Mi nemamo ni staze, nemamo ništa. Kreće akcija, pravljenje staze, a bilo je priča kao ajmo samo turist vožnju, napravimo neku vožnicu radi reda i to je to. I onda se to pretvorilo i u hard stazu i u turist. I onda je tu te prve godine i bilo nas 4, 5 koji smo to radili i trudili se. Preko dana, bar moj slučaj je bio, preko dana trasiram, 2 nedelje, zapostavio sam i posao, sve sam zapostavio, preko dana trasiramo. Popodne, kad završim trasiranje, ako radi kvad, odvezem ga do auta, natovarim i kod Miloša u bolničnu popravku. Ako ne radi, došlepaju me. I on čovjek noću popravlja, njemu svaka čast, on se tad potrudio maksimalno, znao je kakva je muka, on noću popravlja, ja ujutru ustajem, završim neke svoje obaveze oko posla, šta imam, sedem u auto, idem za bolniču, uzimam kvad, skupljamo se i trasiramo. I tako je bilo 2 nedelje. Svaki dan. I dobro, napravili smo taj prvi skup na ne znam kako da kažem, na jedvite jadi. Na mišića, što bi rekli. I ispalo je sve kako treba. Onda sljedeće godine, ajde, hoćemo da pravimo, nećemo, hoćemo, ajde pravimo. Ali pravimo sad sa kotizacijom, nismo mogli, mi smo prve godine to koliko smo mogli isfinansirali sami i sve to. Došlo je dosta ljudi, to je bilo 90, 80, 90 kvadova. Ajmo sljedeće godine, pravimo sa kotizacijom, bilo je nešto, kako bi još, 5-6 dinara kotizacija. Tako, da, 50 evra, 56 Čisto da pokrijemo sve. Mi smo naplaćivali i našim smederevcima i mi smo davali kotizaciju i na kraju smo i davali iz naših džepova još nešto novca da to bude kako treba i ne računamo one kvarove što smo imali u toku trasiranja, gorivo i svašta nešto. Trudili smo se da to bude maksimalno ispoštovano što se tiče sa naše strane. 3. godina je isto ispala fenomenalna, ubacili smo i vola i to gostoprimstvo, kogod je došao bio nam je zahvalan, gdje god smo posle toga se pojavili, svi su nas ugostili, dočekali kao najvećeg brata. Tako da, eto, iz tih nekih skupova, druženja, ispale su lepo prijateljstvo, što kaže Gano, u svakom gradu imamo prijatelja, gdje, na primjer, ja pričam stalno Bijelo Polje, ljudi iz Crne Gore, Bijelo Polja, ja ne smijem da prođem sad kroz Bijelo Polje, da se ne javim Boki u drugaru, da sam prošao, a sad mi malo bude i neprijatno, što kad se javim moramo da odemo na ručak, možda 1 put, 2 put smo samo na piće bili, to sam ga ubedio da nisam gladan. Eto, i čovjek časti, meni stvarno neprijatno bude, ali volim i da se vidimo i sve to, ali bude i neprijatna situacija. Ja mu kažem, kad će dođeš više da se odužimo malo. Tako da, šta drugo da kažem, lepo je. Evo onda smo došli na ideju da pravimo skup Divčibara i to je smešno ispalo. Kako je to došlo? Goran Savić, drugar iz Valjeva. Vozi kvad godinama, kažem, išao je po tim GP-adama i sve to, ali prvi ATV skup došao je kod nas. I oduševio se kako smo mi to organizovali. Mi smo sad tad bili samo da kažem prijatelji, poznanici, nismo bili nešto, posle tog skupa čuli se nešto, kaže svaka vam čast kako ste napravili, ajde sad da ne hvalimo sami sebe, ali dobro, to kako je prošlo. Drugi vas hvale. Da, bilo je vožnje ljubavi, ATV Kosmetske drvosače organizuje, išli smo tamo neku vožnju sa ljubavi i ja sretim na Divčibare,
da obiđem kuću i u tom trenutku prolazi Goran i magistar. Nailaze, mi se tu nešto zapričali, ja bih kažem, Goran, treba pravimo neki skup na Divčibare, vidi šta se ima ovde. Mi smo svi vozili pre toga na Divčibarama, ja znam dosta staza, i Gane je poznao već deo, a nisam ni imala nikakav hard staza. Imala neka turist vožnja i sve to okej. On kaže, može. Rekao, dobro, ajde, tu nekako, meni to više bilo zezanje. Sutra dan ja pričam Gane, tu bre, kaže Goran, bre, da pravimo, može da pravimo, kao, složim se da pravimo skup na Divčibarama. Kaže on, pa što da ne, ajde da pravimo. Mi smo u Smederevu već i od ničeg smo napravili neke staze, dobre ta hard staza i sve to, ali više nemamo ni gde da pravimo. Mi svake godine tu nešto izmenimo, ali ajde pređemo sad malo na Divčibare, tamo ima više brda, više mogućnosti. Nov teren malo. Da. Da, svega ne. I zovem ja Gorana, rekao, Gorane, si ti bio ozbiljan za onaj skup na Divčibare? Kaže, da, ajde zovem za 20 minuta. Nekako izgleda kao da me otkačio. Ništa, prolazi jedno 20 minuta, zove me, kaže, slušaj, Jaco, turistička organizacija, policija, opština Valjevo, hitna pomoć, nabrija mi, on kaže, sve ti je sređeno, objavljuj skup. Koliko ćemo datuma? Sad taj datum je već ispao malo, kako da kažemo, Da nastavim ja, ćeš ti. nastaviti. Gane odlučivo više datum, ali ja se nisam protivio, niko se nije protivio. Iz cele Srbije. I prije ovog skupa na Divčibara na 2-3 godine, pošto Aca ima gore kuću i išli smo par puta da se vozimo, oduševili smo se u terenima, imam stvarno onako da se pravi, da baš mnogo, možda pravi svaki dan skup, koliko ima terena. A nismo znali toliko, on je znao nešto, pa ima ja baš onako malo nešto. I mi smo imali stvarno želju da još pre toga, 2-3 godine da napravimo nešto, ali ne možemo pravimo sada kako pravimo mi skup, mi smo Lupa iz Smedereva pravimo na Divčibarama, valjamo tamo ljudima, tamo nekih ljudi koji, razumiješ, koji se voze, koji imaju kvadove tamo, razumiješ. A nismo bili, eto kažem ti, nismo bili sa njima u nekom odnosu, sada smo se, ne znam, pre toga smo možda 1-2 puta se vozili i eto nešto. I bilo nam glupo, sada mi, to je meni van pameti da sad ako dođem kod vas ovdje u Jagodu, da ja odgledam za skup, to je meni za mene je van pameti. Ima neki kojima nije, ali dobro, za mene je van pameti, stvarno. I onda smo se eto tako konektovali sa njima i oni su to jedva dočekali. Moram da te prekinem čas. Šta su njegove reči? Kaže, nama su mnogi tražili da prave skup na Divčibarama. Jer oni su ATV tim Valjevo, kaže, tražili su mnogi, mi ne znamo da napravimo, a nismo ni dali bilo ko da nam se šeta po planini. I tako, on kaže, kod vas smo bili, napravili ste domaćinski, možemo zajedno. Sad, mi kad smo pravili naš skup u Smederevu, gledali smo da ispoštujemo stvarno ljude da smo bili i to je već 3. skup po redu i gledali smo da sve ono što smo ugupam prethodnih godina gdje smo pogrešili, da ispravimo, da dodamo, da pokupimo nekih drugih ljudi, da dodamo nešto novo, da to bude stvarno onako dobro. I svako ko je bio ove godine, pričam za ovu godinu, mislim da je stvarno, može da bude jedino neko ko je baš onako ljubomoran, ko nas ne mogu da kažem što je bilo loše, nego smo se stvarno trudili. I još bolje je bilo što je bilo manji broj ljudi nego prošle godine, zato što smo mogli da se stvarno posvetimo svakom ponosu, razumiješ, jer kad je veliki broj ljudi, onda ne možeš da kontrolišeš to, ne možeš da ispoštuješ sve, znaš, onda smo gledali da kako dolazi na skup, kako dolazi ja i Acu, kako se zove, da se pozdravimo s ljudima, da se javimo svakom ponosu, razumiješ, da ga ugostimo, da jednostavno ljudi se osjećaju da su dobro došli. Tako i treba, to je domaćinski pristup, normalno. U terenu, ja sam gledao u crvenoj stazi, u hardu, da izađe brdo, da parkiram pored, da svaki dok zadnji ne izađe, da ga hvatam, da ga držim, da nadgledam, znaš, i to je velika tenzija dok traje taj skup. Nama kao organizatorima, to i svima ostalim isto organizatorima, to ljudi ne razumiju, znaš, veliko je to opterećenje, kako će to sve proći, znaš, ne daj Bože se neko povredi, ne daj Bože nešto da bude, ne daj Bože da pogine neko ili bilo šta da se desi, bilo je
par puta nekih sitnih povreda, ali nije to toliko za naš. Onda smo svake godine smo ga da angažujemo u hitnu pomoć, to platimo, razumiješ, i to da bude tu baš negdje blizu, znaš. Imamo problem to u Smederevu što stvarno nemamo terena. Znaš. I to što imamo tu neke potoke, mi smo izvukli maksimum iz toga. Znaš. I stvarno smo iz toga maksimuma, iz tog tako malo prostora napravili i stvarno imamo nekih brda, ozbiljnih brda, naš, baš ozbiljnih. Naš. Imamo, na primjer, jedno brdo što sam ja istrasirao pre 3 ili 4 godine, pa mislim da 2 ili 3 godine niko nije izašao u seminiranje njega. Tek prošle godine su izašao par kvadova njega. Ali mi smo ga trasirali, mislim, pola dana, možda i čitav dan. Ja sam se spustio iz brda. Čitav dan smo ga ja se, rekao ima da ga isteram ili ću da poginem, znaš. I čitav dan smo mi u nas 10 me držao ugore, pa spustim. Pa jednostavno imamo kvad, znaš. Još ja tad imam, ne znam, 14 gume i Fele taman kupio kvad. Ja ga trasu, poslije ga stavim, stavim 12-ice. Pa ne može, ne može kvad da isteram, znaš. Mora ga čipuješ da je tako brdo, znaš. Mi smo tu, ja sam to pokušao 50 puta i na kraju se ne isterao. Ali, znaš kako, kad ti prvi put trasiraš nešto, znaš, to je mnogo teže nego kad posle dođe vožnja i kad izađeš ti jednom, svaki drugi koji izlazi, to je mnogo lakše. Znaš. I onda, kažem ti, mnogo dolazili su ozbiljni vozači ovdje iz regiona, pa su probavali, pa kad ga vide, Boga mi nije svejedno i nisu prve godine pokušavali njih 2-3, da kažem, vrh što se tiče ovog sporta, pokušavali su, nisu istrali i tek prošle godine, to je preprošle 2024. I tek prošle godine 25. na skupu izašlo je nas 7-8 to brdo. Do tada je bilo stvarno, nikoga to nije ni pokušavao. Koliko je zajebano. Nakon svemu da te prekinem, izvini da te pitam, šta je sad, kad pričamo o tom brdu, koja je tu caka da se izađe, pošto si ga ti ispucao, ili ima neka fora? Šta je tebi pomoglo da ga ispucaš? Da nemaš mozga, to je najbolje. Pa dobro, ne, niko, ali da vidimo što se modifikacija tiče nekih stvari da praviš. Ja, na primjer, nikada još uvijek da kucnem drvo, ništa nisam lomio ruke, noge, rebra, znaš. Pa još i sada kad vozim negdje, kad vozim vožnju negdje gdje je ekstremno, šta ja znam, stvarno vodim računa o meni, znaš, da su ne polovim. Da mi je suludo sada negdje ići, da teram neko brdo, možda ide nas 300 ispred mene, znaš. Ako ja smatram da ne mogu da ga isteram, ja ga neću, razumiješ, neću da pokušavam, znaš. Ne palim se ja, znaš, vidi ona istero, pa moram ja sa mene pukao kompleks, znaš, ću ja sada biti manje vredan ili manje slabiji mnogo vozač od onoga što istero, znaš. Ja uopšte tako ne razmišljam, znaš. Ali ja, poznajući sebe, imam dane nekakve koje ja ti ne mogu da opišem to, ja bi, ne znam, gdje bi izašao, uz bukvu, ne znam gdje bi, znaš. A ima dana, na primjer, kad me uopšte nije kad vozim onako, me ljudi pitaju na primjer, šta ti je, brate, nije mi dan, jednostavno, znaš. I kad mi nije dan, rijetko je to, ređe su to situacije, ali kad mi nije dan, ja stvarno da ne pokušavam da se silim i to je to, znaš. A kažem ti, nekad kad mi je dan, to ne znam. Ne znam gdje bi probao i šta bi, znaš, i prvi, razumiješ, gledaš, znaš. To, eto kažem, to brdo kad sam trasirao, ja mislim sigurno 6 sati bismo to trasirali, pokušavali sve metar, dok nisam gore. Ja sam sa CF-om do pola dolazio par puta i to je to. I kažem, 10 ljudi, drugara stajalo da država, to manje bitno, znaš, nego to je najbitnije. Dole u startne, i to kad pogledaš, i kad, mislim, stvarno, to su brdo komentarisali stvarno, ovi stvarno naši, da kažem, eto, najbolji ekstremni vozači i kažem ti, par njih je pokušavalo da, merilo ga probavalo da donašamo gore i te godine ga nisu istrali, niko nisu usudio ga istrali. A tek prošle godine mislim da je Dukanac prvi krenuo, pa smo onda ja sam vozio žutu, ne znam... Dukanac je prvi krenuo i on ga istrao i posle kad vide svako, znaš, u ovome sportu svi smo mi nekakvi
najbolji, najekstremniji, sve razumiješ, znaš. Ali, kad vidiš kad vidi da je ispred tebe neko, razumiješ, istinu, onda su svi pametni, onda svi teraju, znaš. A kreni kralju prvi, razumiješ. Da. Kreneš prvi, ti osmotriš da ispreciziraš, vidiš u svojoj glavi da li ćeš da istiraš to ili ćeš da pogineš, ili ćeš da sjebeš kvar, razumiješ. I, znaš, Što se tiče, mnogi ljudi tako funkcionišu, znaš. Obično, na primjer, mnogo puta mi se desilo, na primjer, gdje stvarno ekipa bude onako nas 50 što vozimo to najekstremnije, nas 50, znaš koliko? 3, 4, 5 izađe sa voljom, izađe onako kako treba. Znači, svi ostali guraju sebe zbog glave, zbog kompleksa. Razumiješ? Znači, To je nije toliko pametno. a nije Možda to, te zbog toga- povrediš da se zbog desi toga, nešto da. da... Zbog toga, znaš, sad će on ispasti manje vredan ako nije izašao, znaš. Zbog toga se ljudi lome, zbog toga problema bude, a nije bi što je to tako, znaš. Ajde da se vratimo sad na te skupove, što se tiče Divčibara, otišli smo dosta daleko. tu bi ja samo još nešto dodam. Mi smo ta dva posljednja skupa u Smederevu što smo pravili, skup Divčibare, da nije ljudi iz Mladenovca, to jest Kosmijskih drvooseča, ja mislim da mi ne bismo to napravili tako kako je i tog dana, jer su oni ti ljudi koji su bili obukli prsluke, organizator, redari, to sve i pomogli su nam. Ja bih ovom priliku da se zahvalim ljudima, Nemanji Pozdravljamo momke puno. i ostaloj ekipi. Znate kako, treći skup kad smo pravili u Smederevu, mi imamo tamo naših drugara koji isto voze kvadove, ima ih dosta, ali sad smo sveli mnogo na mali nivo, na mali broj. Mislim da nas ima samo 14 pravih u ekipi, Aktivni. koji su se da i ovo priliku i pozdravljam sve. I ostale, naravno, svi koji voze u Smederevu kvadove, ali jednostavno nismo naišli na neku podršku od svih ostalih, imali smo grupu od 70 ljudi tamo. Svi hoće, ali na priču, razumiješ, znaš, kad treba da se trasira, kad treba da se ide, kad treba se obeležava, kad treba bilo šta da se radi, da se organizuje, nigde nikoga nema, znaš. Evo ove godine, kažem, nas 14 su se stvarno potrudili i oni momci i tresirali i redarili, koliko god ko moglo. Mi smo najveći deo ponijeli tome jer smo Imamo što tu se u tiče, grupi i doktora i ozbiljne ljude koji ozbiljne posle radi, koji su posvetili svoje vreme da nam pomogu. Na primjer, prošle godine nam se desilo za skup u Smederevu, na primjer, da Josiju na 14 nije moglo da dođe, je došlo samo na 4, a da su Kosmajske drvoseče 6 njih došlo, da nama pomogli da trasiramo. Njih 6. Srčani momci. I to pritom Poneli su i testere i sekire. došli i Vi ste pravi. Pritom, ozbiljni ljudi, u ozbiljnim poslovima, u ozbiljnim biznisima, koji su došli, odvojili svoje vrijeme i on čitav dan, druže, udara on sekirom ili seče, razumiješ, pomaže tebi, a onaj moj iz Smedereva neće doći, razumiješ? Pohvalno za jedne, a moramo... A ne, a ti naši Smederevci obuku... Vidi, što se tiče gore Divčibara, da se opet vratimo kako smo došli na ideju, što se tiče toga skupa humanitarnoga, jer počelo nam je ozbiljno da smeta u kom pravcu, na primjer, ide uopšte ovaj sport. Što se tiče organizacije skupova, su stvarno počelo da se to pravi zbog interesa, zbog para, eto, ljudi da znaš. A zapostavlja se druženje i zapostavlja se Počelo da se svodi, dođeš, sedneš, voziš i ajde kući. Počelo se svodi na to da više nemaš na tom skupu ni šta da jedeš, ni šta da piješ, znaš. A platiš platiš tu kotizaciju i nebitno, znaš. Ako već tu platiš kotizaciju, daj ljudima makar da vrede da jedu, da piju, znaš. Pa ako ti ostane nešto, onda ok, ja to pozdravljam. Da. Ja pozdravljam ljudi, ja razumem ljude, razumiješ. Ako neko misli da može od toga da zaradi, razumiješ, da može od toga, ja to kamen, razumiješ. Znaš, a bre, makar daj bre čovjeku da jede, razumiješ, osnovno, znaš, daš mu sendvič ovolika, ona lepinja, a unutra 20 grama onoga kulena ili neke providnje, one, ne znam, parizara nekog, razumiješ,
daš, baciš kjeru, ja na Zlatiboru baci kjeru, on neće da prinjuši to utalica neka u šumi, ne, razumiješ, ako prinjuši, neće da jede kjer, znaš, a da jede čovjek, znači. Ipak smo mi, bre, nismo hošari, razumiješ, nismo mi neki ljudi sa, ne znam, nija, sa ulice, ono, ispod, ne znam, nija, prosjaci, razumiješ. Da. Da, da se vratimo na organizaciju što se tiče ovog skupa na Divčima. Mi smo, malo prije sam rekao, ne znam sad da smo snimali sve, nije nas, kako ti objasnim, Nije što se imala tiče- zarada. ne, nego što se tiče tih počeli su skupovi ti i skupovi druže idu u nekom drugom smjeru što se nama lično nije svidjelo, a nije se svidjelo ni većini ljudi, znaš, bar ovi kvadisti, znaš. I to je otišlo u nekom drugom smjeru i mi smo to gledali da to preusmjerimo i ja se nadam da smo to uspjeli i da smo onako baš kod velikog broja ljudi da imamo podršku što smo to preusmjerili da to budu humanitarni skupovi. Znaš, Što da se vidjelo i po broju koji je došao na skup. Da, vidjelo se i po broju koliko je došlo ljudi, znaš, došlo oko 500 ljudi na Divči gori, ja mislim da ga niko nije napravio u Srbiji toliki skup. Što u Srbiji na Balkanu. To ti je merilo koliko ljudi su to podržali. Znači, da je bio skup sa ovako neki sa kotizacijom, to ne bi bilo toliko sigurno ljudi, ne bi bilo 500. Bilo bi možda 250, 300 pafa. Razumiješ? Ali pošto je to skup koji je humanitarni, gdje smo mi tu skupljali pare za neku djecu tamo iz Valjeva, smo gledali da na području Valjeva te pare i ostavimo. Međutim, na kraju se poslije toga ispostavilo da nisu bile potrebne te pare za tu djecu. Na kraju smo jedan deo prebacili kome smo, gospodarskim pravosuđem, za neko momka kome je srce operacija, da, pomenuli su oni, da, a drugi jednu ženu u Valjevu isto za neku istu operaciju ozbiljniju. Koji je falilo koliko smo dali, koliko se sećamo. Ali, Da smo zahvaljivala se dalje. Zahvaljivala se žena, pa smo rekli, znaš, ako ti fali para, evo mi ćemo gledati da još skupimo između nas, a ako treba napravit ćemo sljedeću subotu skup, da ti skupimo, razumiješ, još par hiljada koliko treba da imaš za operaciju. Žena plače, vrišti, znaš, i tebi puno srce, znaš, onda ti se ljudi, znaš, ako, svi ti su skupovi baš onako nezahvalni. To organizovati i praviti, to je baš onako, baš nezahvalno. I mnogo ljudi to izbjegava. Ja, na primjer, prvi skup kad smo pravili Smederevo, prve godine, ja sam rekao, ja ovaco neću više nikada bredi, nikada ovo neću bredi, razumiješ? To naporno na vas dvojicu koji iznosite najveći deo posla. Kad ti dođe 100, 200, 300, 500 ljudi, uvijek ima neko ko je nezadovoljan. Pa to, desi se. A uvijek je nezadovoljan neko ko, ne znam ti ja, ko zna kako u njegovoj glavi to on doživljava. On sad gleda, on je platio tu kotizaciju 50 eura i on sad očekuje kad dođe njih 500, a nas 10 ili 20 u organizaciji 30, da ja moram da budem tamo na onom mjestu gdje će on da se prevrne. Ili da se, ne znam ja, da udari negdje, da se pokvari. Kako druže, bre, pa nisam bre Bog da predvidim ja gdje ćeš ti da sam. Ali bude skoro suda. Kao, na primjer, desila se situacija sad na Dječjim barama, žuta staza išla za nama za crveno i ja se vratim, kaže, gore neki se prevrnuo, ja odem gore, onaj momak neki krupan, ovako, znaš, kao bre, kaže, nigde nikoga kao od vas organizatora da mi pomogne, kao znaš. Kao bre, druže, pa nismo mi znali da ćeš ti ovdje da se prevrneš. Da smo znali. Organizovali bi dvoje. Da nisi ne javio. 10 bi ljudi doveli ovdje da te drži, da smo mi znali da ćeš ti tu da se prodeš. Pa jesi ti znao da se prodeš? Pa kako ljubite, brat. Ali eto, takvi ljudi su, znaš, nezadovoljni, razumiješ? I onda kad mu ti malo to bolje objasniš, onda gleda ovako, znaš, i sad je njemu krivo što on sad prevrnuo se to, neočekivao, sad će tu da ga drži, razumiješ? Prevrati, gdje si ti išao na tu Kosinu sa motorom, mislim da Odes sam vozio, novi Odes, 14 gume napumpane, 2 bara ko na autu. Podignut motor, ni spušten, moraš se prvo nešto da se, razumiješ, znači. Ljudi to ne znaju, razumiješ, sad kaže kupio sam novo kvad, ja sad mogu doći. Ne možeš što bi toga nigdje, pogotovo, ne možeš sa kanalom novim nigdje, dok ga ne spustiš, dok ne središ, razumiješ neke stvari, dok ga ne prilagodiš za to vožnju.
I onda ti to baš onako nezahvalno, znaš. I ja prvi put, kažem, kad smo pravili skup, to ja komentara ovakvih, onakvih. Ja kažem, bre, što meni treba, bre, razumiješ da me tamo neka, razumiješ, uš spominje, razumiješ, da me blati, bre, ja čitav život, bre, držim do imena i dobra, razumiješ, da mi sada on tamo nešto priča kako sam ja, ne znam, zaradio neke pare. Moje druže pare, meni pare, on ne zna koliko sam potrošio, koliko sam slomio motor i koliko sam delova platio da bi to Istrastirao samo kamoli. I 15 dana se lomi po šumi, razumiješ, od uveče i hladne i žene, razumiješ, da bi ti došao kao gospodin, razumiješ, i da... Taj stres, izvini sad, ja sam pred skup Divčivara kad smo pravili 7 dana bio gore, ja 7 dana nisam spavao kao čovjek, nisam jeo kao čovjek. Sve dok nije prošlo no veče, kad je prošla žurka, kad nije spao nijedan problem na žurci, pre toga naravno na vožnji, ja nisam... Ali koje olakšanje kad to prođe sve to veče. To je najvažnije. Ali imate neke onako šaljive možda trenutke sa tih skupova, da mi ostalo onako meni je ostao Marko iz Aranđelovca, kad se spuštao iz ovo. Imali smo jedno brdo. To je prvo je bila uzbrdica, ozbiljna, penji se. Oni su se popeli gore, Gane ih je vodio. Sad Gane može da ispriča kako je bilo gore, ja mogu da ispričam kako je dole bilo kad sam ih dočekao. Od ručka, od brda vrga. Da, mi se popeli gore, sad izašlo njih možda 20-ak za mnom i sad stvarno je ozbiljno dole izgledaš. Ja sad kažem njima, a vi prethodno je padala kiša pa je onako još važno, ja kažem njima, da napravite samo razmake na 20-30 metara, pošto je mnogo nizbrdo, može se desiti da ode neko na nas. Da. Stvarno može se desiti. I dugačko nizbrdo. Dugačko brdo ima sigurno 500 metara i baš je ovako nizbrdo i ja kažem, samo da neko na nos. Da, jasno. Kako sam ja rekao, na nos, tako tajac, znaš. Međutim, to nije toliko strašno, nego dole kad dođeš pri dnu, kad misliš već da si sišao, onda ima 5 metara je onda ima letica dole da se siđe na put, misli letica, jedno 5 metara, ali je baš onako, baš veliko. I sad smo mi imali taj dogovor da ih on izveze i da ih usperi, ja dole da ih čekam. Da. I ja dole čekam, ajde, jedan, drugi okreći, spuštaj. Trči gore, dole. Hajde, ono i dolazi Marko iz Aranđelovca, Marko Lazarević iz Anđelovca, Ludmani. Spušta on kod nešto se on tu i malo uplašio, ne znam šta je to bilo, nešto u trenutku. I sad kako koje stoje, sad uvijek je stajanje pored kvada i držiš kočicu. I sad ako držiš kočicu do dole, hoće da zabodi i da podigne. I ja se derem svakom od uzgore, znaš, dokle da drži i da pusti. I ja, Marko, pusti! Njemu je omako kvad, šta se tu desilo, ne znam. On pusti ceo kvad. I ode dole niz popek, dobe. On se hvata za glavu, vi se svi... Ljudima je bilo smiješno kad sam ja to rekao, pusti. A ja rekao da zgore. Pazi, on se drži za glavu, ja kažem, pa ne tako da pustiš ovo, popade, a on u zemlju uza kvad. To je nekad meni ovako, sad smiješna situacija iz posljednjeg perioda. Sad da li ima još nešto? U tome, taman se to desilo, zove me Doca. Doca je video da su mi otišli gore, on je zbagio, krenuo čovjek gore. Jedno kvad izaći. I zaglavio se gore i zove me, brate, ne mogu da ja, šta ću? Brate, sada ja sam sretnem, koga sam sreo iz Modernog, uzmem sekiru neku, kaže, ponesi neku sekiru, ja. Nađem sekiru iz bagija, ko mi je dao, mislim, Nikola je Burazirova iz Modernog, da. Uzmem sekiru iz njega na kvad, ja gore, druže sekiru, bre, on upao između 3 bukve ovolike, bre, srećan čitavu noć da bi isekao, da. Tu se muču, jedno pola sata, ne možemo da izvadimo bagija, ja kažem, doći, ajmo, brate, sedne na kvad, ajmo, reku, pa ćemo sutra doći. Sutra tek došli, pa smo ga izvukli, da. Da. Ima, kad sam ja spuštao na brda, sećaš kad se Dula ispred vrta? Kad ono brdo u Smederevo što si ti isterao, ja nisam mogao da isteram, tad sam vozio CF-a i nisam mogao isteram. Kažem, slušajte, ja odu sad u krug, ja ću da bar da ga spustim. Sad onako, već smo, tad nije bilo ni spustno neko veliko, što se tiče mene, ja krenem unapred da ga spuštam, a njih 2 ili 3 drže pozadnji kvad. Sad ja spuštam kvad, ma kako god, ja moram da ga spustim bar. Ja spuštam i u jednom trenutku nekako sam ukočio, neko drvo udari. Ovaj jedan drugar kako je držao,
On je samo, kako sam ja udario, on je samo proletao pored kvada i prvi pada na dole. Dole ovako, ne može da se zaustavi znači. To je ovako. I Dule se tetura, da je Gudica viče, gde ćeš bre Dule? A to ima snimak, znaš, ako Stavlja me samo, bre. To je valjanje. Gde ćeš bre Dule? Reče, a ja stojim ovako, gde ćeš bre? To je neki... Ne znam sad, ne mogu u trenutku da se setim opet, ima tako nekih situacija. Baš mnogo, ne znaš odakle da počneš Eto, opet da se vratim na Divčibare. Eto, kaže, napravili smo tu vožnju na Divčibarama i što se nas tiče, stvarno smo opravdali onako i čak ispalo je bolje nego što smo mi planirali. A opet ekipa iz Valjeva tamo, oni su stvarno ljudi nas... Da nije bilo njih, ne bi mogli mi to da napravimo sve tako. Ne bi to ispalo tako, ni blizu. Jer su stvarno imali podršku maksimalnu od njih par momaka i ima drugar, ja da ga ne imenujem, on duži čovjek pekaru, nešto god treba, on samo dolazi kombi, samo stiže ovo, treba ovo, izvoli, treba torta, on napravi tortu 60-70 kila, treba riba 100 kila, on kaže fali će još, on dotera još 100 kila, on samo stiže kartani, brate, polako, pa je sve ti, razumiješ? Ali kad sam hoće ti kažem, znaš, kad ljudima drago, razumiješ, pa onda stvarno se onako daju se nesebično, znaš, i pomažu što god treba. Zove Savića, koga god treba, brate, on odmah zove, nema, vidjet ću, znaš, pa, ne, odmah zove direktno, znaš. Tako da smo, eto, stvarno to imali ozbiljnu podršku tamo i eto, stvarno smo i napravili taj ozbiljan skup i mislim da je to skup stvarno za pamćenje, znači. Da dođe 500 ljudi na takav skup, gdje smo piće gledali da organizujemo, da imamo i red, znaš, i red, znaš. Ja kažem Saviću, nemoj bre red, hoće sad, kaže i red mora stakati, dobro. Čekaj, ga praviš, to kraje. I onda stvarno smo vodili računa maksimalno, ja sam gledao, kaže nemoj piće, hrana mora da ima u izobilju, znači, jer znam ja kako je kad odeš negdje, brate, ti čitav dan voziš, be umoran, žedan, gladan, pojeo bi Boga, pojeo bi bre kilo pečenja, makneš ovako, ništa, i kad dođeš tako i onda ti neko da neki sendvič buđavi, baciš kjer ovako neće, na Zlatiboru, na primjer što je bilo, zbog tog Zlatibora, ovo je bilo ugovor na Divčibaru. Zbog tog Zlatibora od pretprošle godine, tako, prošle godine. Slušaj, zbog toga smo to pravili i gledali da to bude tako, znaš, i gledali da to bude maksimalno ugošćeno. Jednostavno da vide ljudi da to može da se organizuje, da ljudi imaju i ujutru doručak, obilan, švedski stol full i da imaju i pića šta hoće, da Heineken obavezno mali, 0,25, jer ovi su, ne kao 0,4, ne znam, ili onaj Tubor 0,33, ne bre, druže, 0,25, ja odem tamo, odem vamo, pijem 0,25 dok sam pio, sad ne pijem, hvala Bogu. Znači, mora bude, znaš, kako treba, i da ima i u šumi, sve živo, čak smo i krivca donosili, i jagnjetinu, i prasinu, krivca, i predjelo, i Boga Oca, sve, i u restoranu uveče kad dođe, i da posle svega, i pored svega toga, tako obilne hrane, pića, svega, da skupimo 2 miliona i 100.000 dinara za dobrotvorne svrhe, razumiješ? Da. To znači da... To znači, eto ti, znači, kako su, na primjer, ostali neki na Zlatiboru to pravili, koliko su para uzimali. Kad je nama, pored svega toga, pritom smo, kažem, opet ponavljam, piće, hrana, sve je bilo vrhunsko, oni su gore davali sendviče, ja sam na Zlatiboru ljudima gulaš, pojede gulaš, traži još, kaže ne može. Tako bilo. Razumiješ? To je znači, zbog takvih stvari smo gledali da to napravimo i eto opet smo, kažem, skupili ozbiljnu Sloturovce, znači, koje smo gledali i gledat ćemo da to pređe u tradiciju i da i Valjevi su isto zato da to pravimo sa svake godine. Moramo da spomenjamo situaciju. Pritom, što se tiče svega tog trasiranja, svega organizacije, i ja i on, gledali smo da 1 dinar ne uzmemo toga za bilo kakav trošak, sve troškove što se tiče organizacije, trasiranja, sve, bilo čega smo snosili, on za sebe, ja za sebe. Ja sam išao
6-7 puta na Zlatibor, gore na Divčibare, plaćao hotele, smještaj je bio par dana gore, svaki put po vikend, odemo vikend, zadnji put smo bili 7 dana gore. Znači sve sam u svom trošku to, znači da ne misle ljudi da smo ne, nego isto smo mi plaćali kotizaciju, isto smo mi još dali para u sve to, znaš, da napomenem isto, sve ljude koji su sponzori bili, to je benda se prva javila. Samostalno, to je velika razlika. Ja na primjer gledam. Mnogo mi je velika razlika kad me neko pozove i ponudi se sam, nego nekoga ga ti zoveš. Da. I on to prihvati. Ok, svaka čast. Da. Ovdje se isto pokazao, isto vrhunski, svaka im čast, maksimalno. CF, isto smo imali još nekih sitnih sponzora, što se tiče toga, ko je još bio? Pa bilo je tu dosta, Bilo je to, ne možemo da popamtimo što se tiče toga, sam krenuo misli što sam htio da kažem, opet da kaže da se zahvalimo svima njima koji su to... Pekara, Bravo Max, on je... Pekara, Bravo Max, Valjevo. On je s nama bio u organizaciji, ali čovjek je toliko radio, sav doručak je obezbedio, ribu je ispekao, šta je već, tu je bilo i hleba i svašta i nešto. I trasiranje, kad smo išli na trasiranje, do jednom isto jagnji prase, isto piće, sve, znači. Tako da kažem, ljudi su stvarno to tamo podržali maksimalno, baš maksimalno. Ali imali smo i jedan problem koji, evo, mislim da možda par ljudi za to zna. Imamo drugara iz Smedra koji imate neke svečane sale i svašta nešto i on je nama pričao šta koliko treba da se, jer mi smo bili hotel gdje smo pravili, oni su... Možda ne moraš to da pominjamo, to je baš onako nisko. Pa ne, ja bih rekao kakav smo problem imali, neću spomenjamo ljude. Imali smo takav problem, čovjek nam izračunao koliko treba da ima hrane, pića, svega. Za šumu, za doručak, za ovo. Eto, za taj neki broj ljudi za ručak i ovo odredio nam je koliko treba da ima pečenja. Tako smo kupili, tako smo i tražili i kupimo preko toga još nekih otprilike 100 kila je kupljeno preko toga, mi smo naručili, to jest nismo kupili, nego naručili. Da, i još jedno jagnji prase da ima za svaki slučaj nešto. I međutim nam fali, ne znam, 50-70 kila. Kad smo došli iz vožnje, jer je ta hrana sva išla u šumu i šume sve to zajedno išlo u restoran. Dolazimo iz vožnje, mi mrtvi, ne znamo gdje bijemo. Kaže mi ovaj drugar što nosi tu hranu, kaže, a tu stalo samo 11 tanjira pečenja. Kako bre, 11 tanjira pečenja? 400 ljudi dolaze, treba da jede. Tvrka bre, ja kažem, gdje ti je taj, ja kažem, zapaću. I oni mi sad kažu... Ljudi se brukaju, nema šta da jedu. Kaže, doneo je 75 tanjira tih nekih manjih i 18 velikih tanjira pečenja. Ostalo od tih 11, ostalo je nešto veliko, nešto malo. Ja šta ću drugo, odim u hotelu, uzmem vagu, izmeri najveće tanjire, najveće male, najveće velike. Ispostavi se da tu nema, fali 70-80 kila pečenja kad se izračuna sve to. Prosek kako bi trebao da bude od te neke žive vage, da se ispečemo. Taj u hotelu, ja otišao dole, raspravljam se sa čovjekom. Ne kaže, to je to. Sva sreća da smo mi to naručili nešto preko koje je trebalo da stigne. Pa smo obezbedili ljudi koji su išli Mionica, Požega, Valjevo, u Pečenjanu. Pa restoran isto jedan tu Drina isto. Kaže, brate, imam jedni rade. Da, baš sve daj. Niko to nije primetio, evo možda će sad neki prvi put da vide. Primetio i to je prošlo kako treba. Ali eto, čovjek je na humanitarnom skupu koji smo mi organizovali ukrao je pečenje. Slobodno to mogu da kažem da je ukrao. To nam je u tom trenutku bilo toliko krivo, ja ti to ne mogu da opijem, ja ne znam šta mu radi. Za tako nešto, ja ne znam šta bi čovjek pravi. Nama ni džepa. Majkima, opet se čovjek, znaš, suzdrži se, razumiješ, ne zna šta bi mu radio. I da pohvalimo restoran Drina, ti to praviš, i on je doslovno na pomoć. 500 ljudi i neko ti ukrade pečenje. To je stvarno, još humanitarni skup nije kao da je nešto... Čovjek treba da budeš da tako nešto uradiš, znaš. Pritom, koliko treba para platimo, razumiješ? Tražili smo da to bude sve. Da se vidi kolika je to muka, naprimjer, ajde sve se organizuje, misliš da je sve kako treba i posle vožnje ispada problem, to je bio ozbiljan problem za mene.
I za njega, i za sve nas Pa koji su bili verovatno vidim organizacije. koliko ste Znaš srčano kako zapravo reaguješ to, kako nešto shvatili to, taj skup i kako pričate o tom trasiranju, to vidi ste Znaš stvarno kako sebe čovjek dali to. opterećenje, kako čovjek to opterećenje ima dok traje sve to danima. Ja sam napet kao struna dok to ne prođe. I kad se sve to završilo, kad sam vidio sve utiske tamo da su svi dobro, da je bilo sitnih prevrtanja, nema niko povređen, nikakve ozbiljni ulazimo u restoran, 200 ljudi se popelo po stolima, stolicama, vesele se. Meni kao da mi neko skinuo džak, onako neki, ne znam, 100 kila sa veđa, neko olakšanje, ja ti ne mogu opišati koje traje posle toga dane. Zbog tog olakšanja, zbog tog nekog osjećaja posle toga danima, kad ti ljudi šalju poruke, zovu ti, kad se zahvale, da kažu, brate, svaka ti čast, da te hvale, jednostavno da ono što si ti, kako si zamislio, da isto kako treba, znaš, zbog toga praviš onda onaj sljedeći. I Aco Mineke, kad su bili ovi ovdje Mladenovčani, kosmovske drošice i kad su pričali, znaš, Aco me zove, vidiš kako pričaju ljudi, kaže sad mi daju još veću volju da ih sljedeće godine to pravi još bolje, znaš, i gledat ćemo da to napravimo makar duplo bolje sljedeće godine.